gospodo, zagrejte svoje dlanove, otvorite svoja srca i spremite se za spektakl. Počinju Zvezde Granda. Evo samo da pozdravimo naše verne prijatelje. Vitaliso Venogil rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu, smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama jer uz Venogil vaše noge bit će lepe, lake i negovane. Tu je i prirodno jačanje imuniteta uz Caltex imunokompleks, dodatak ishrani, dokazano doprinosi normalne funkcije imunog i nervnog sistema, zaštiti ćelije od oksidativnog stresa i smanjenju umora i iscrpljenosti. Dokazano je efikasan Caltex imunokompleks. Sponzor naše emisije je i kompanija Moravka. Znamo da su poznati njihovi proizvodi, kafe, kafice i wafer napolitanke i da pomažu našim takmičarima da pobede tremu i da puste glas. Lipotap tablete regulišu nivo holesterola i triglicerida u krvi. Čiste krvne sudove, prevencija su mnogim kardiovaskularnim bolestima. Lipotap, prirodni saveznik u borbi za čiste krvne sudove. I to nije sve. Sa nama i Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu. Jedini legalni distributor preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate gde god da se nalazite u svetu. Vitalisov Sports Cream preporučuje se kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Meridian kladionica poručuje i straži mesto dobre zabave i vrhunskih bonusa. Registruj se uz promo kod ZG, preuzmi 2000 dinara i 200 poklon spinova i postani novi Meridianov milioner. Sa nama je Lux 51 investitor koji na najlepšem delu Bežanijske kose po najvišim standardima gradi luksuzne stanove, lokale, poslovni prostor, garažna mesta, idealno za vaš i život vaše porodice. Lux 51 će ovogodišnjem pobedniku takmičenja dodeliti automobil. Evo nas kod dobro reče Sanja Kužić i Bojan Deljković. Želim vam dobrodošli. Ma da, mi smo nekako već u vašim domovima, vaši domaćini i večeras i kao što smo rekli, poslednja emisija u okviru trećeg kruga takmičenja i večeras se konačno podvlači ta crta i gledamo ko ostaje među 64 najboljih. Trebalo bi 64, imaju četvoro pravo još da se pozovu, a o tome će odlučiti i večeras naš savršeni stručni žiri. Samo malo, samo da najavimo, pa onda vi nastavite sa pričom. Hvala. Evo, mi tebe najavljujemo, upravo. Hvala lepo. Miligram sa nama. Kužec i Vojan. To smo čekli, hvala. To je Miligram. Ako ih niste do sad upoznali, sad ih upoznajte. Hvala najlepše. U nastavku Snežana će vršiti se nama. U medijskom prostoru. Veče, Sanja Kužec. Hvala. Violeta Viki Miljković. Da se malo hvalimo međusobno. Samo da se uključim. Dobroveče, zdravo. Viki, ako ti ja kažem generacija moja, onda je to skroz u redu. Sa tim se slažem, Sanja, apsolutno. Osmeh na licu, Đorđe Dali sa nama. Dobroveče. Hello, Beauty and the Beast. I još jedna moja generacija. Cecija Ražnatović. Dobroveče, dobroveče, dobroveče. Boja i ja smo generacija. O, nemoj. Ja sam ti predavao u školi. Idemo ovde. Mariju Šerifović sa nama. Dragan Stojković Bosanec. Znači. Malo sam ovako. Može, može. Tu za ensemble, Lepe Tehni, Ana Bekuta. Bravo. Ćao, Ana. I? I? On. I? On. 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 Samo on. Neponovljivi. Aleksandar Saša Popović. Mili, obećavam ti da ćeš biti na televiziji u ovoj emisiji. Ja ću da budem voditelj. To je moj sad. Sale, večeras kad završimo takmičenje, naknadno imamo pravo da pozovemo četiri kandidata. Tako beše? Tako je. Ono koji nisu prošli pa mogu da prođu. Izvinjam se. Da. Je stvarno hoćeš budeš voditelj? Da. Joj, imam kucu, jednog nema ko da ga vodi. Da piški i da kaki svaki dan. I mog i Marijinog haka. Evo, imamo voditelja, jel vidiš? E, taj će se unesreći, ja da. Neka prođu najbolji, mi smo tu da ih podržimo i naravno dobrodošli u Zvezde Grada.
Tamara Sibinčić i Sara Milivojević nam dolaze na scenu. Tamara iz Beočina, Sara iz Brčkog. Kreće prva Tamara u timu Đorđe Davida. Kao moja mati, Zdravko Čolić, prva pesma. Kad su već kod majke, jedna je majka, ona je tu pored, je li tako? Tu je i sestra, tu je i drugarica. Slušamo Tamaru kako je pripremila. Nikad nećeš biti kao moja mati. Što je bila ocu mom, kraljica, sluškinja sve, a nikada po svom. Ti nikad nećeš znati ljubav dati. Hvala Tamara, hvala. Iz Beočina za Brčko, bar mi je lako. 2B, BB. I dolaze mama, bak, rođaka i baka. Lola. Željela Mara, eh, da joj tresu drvonara, da joj ruke ove tresu drvonara, da joj ruke ove tresu drvonara. Miligram, daj podršku, Boga mi, Bosanac i Snežana. Četiri glasa posle prve pesme ima Sara,
Sad ponovo Tamara Sibičić imala 5 glasova u prošlom krugu, prošla kroz baraž. Peva pesmu grupe Magazin. Da li znaš da te ne volim? Ne zna, ti mu reci da ga ne voliš, ali voliš pesmu. Sve priznajem, kao da te izdajem. Cijeli dan mi proleti, da te se i ne sjetim. Na prste ja izbrojim sve, to što od nas ostalo je. Dugo nisam stopala, krijala na tvojima. I već dugo tebi sam, okrenuta leđima. I gdje su sad ta lika dva, nasmijana na slikama. Da li znaš, da li znaš da te ne volim? Čuješ li, tebi govorim? Kroši se sve. Troši se sve, žao mi je, ali tako je, žao mi je, ali tako je. Sve na svijetu mijenja se, na bolje ili na gore. Neke vatre dogore, što ljubiš me, u krivi čas. Jedan glas Snežana Đurišić za Tamaru, drugi glas Viki Miljković, 4-2 trenutno, ponovo Sara Milivojević iz Brčkog. Dobitna kombinacija su mama, rođaka i baka. Androverdan drugo znane. Ovo je tradicionalno. Mampira nišu krnane. Ljoni babaj preći navaj, hop hop hop. Jepa štuke, jepa šmange, hop hop hop. Ja se ovo sećam za novogodišnje, sećate, vi ste moja generacija. I se sećate nova godina 82. na treću. Novi dan kad zvane, snovima se leče rane. Srce voli jer te voli, hop hop hop. Malo beba, malo voli, hop hop hop. Kad se ovo setim, ja sam znao i reči ove pesme. Da, a sam zaboravio. Sad znam. Sad se potiče. Sa, da, sad se sećam i znam muziku. Ako verdan drugo znane, mampira nišu krnane. Loli babaj preći navaj, kop, kop, kop. Jepa štuke, jepa šmange, kop, kop, kop. Da vidimo, 6-3, 6-3. I Sara, ajde dalje, odmah to sopšte. Sara direktno odlazi u četvrti krug. Čestitam. Zajedno sa Anom odlazi u četvrti krug takmičenja. Čestitamo na ovom jako važnom uspehu. Dakle, Sara Milivojević, Brčko, Bosna i Hercegovina. Devika pod rednim brojem 1 je Tamara Sibinčić iz Beočina. Tako da ona i Đorđe večeras moraju prvo do baraža, pa onda dalje zavisi upravo od Saletove odluke. Nema moja odluka. Sa tri glasa rekli smo još... Ne, rekla sam posle u baražu. Aha, dobro. Znate, u kome društvu sada, kome najlepše? Voji Nedeljković. Da vidimo. Pa da vidimo. Pogledajte. Yes. Voja evo, sa šest žena. Šest žena. Meni je lepo. Meni je tu lepo. Tu je Sarina majka, drugarica i baka, rođaka. A ovdje imamo Tamarinu isto mamu,
Sestru i drugaricu. Baka je moje godište, kako ste vi? Hvala, hvala kad mi tako. Da, jeste dobro? Dobro, super. Da, sjećate kako kad smo bili mladi, kako je bilo lepo? Još sam uvijek mladi. I jeste, evo ruka, svaka čast. Svaka čast. Mamo, dobro, da, da. Ja sam zadovoljna. Lepo. Dobro da čujemo šta imamo ovde. Tri glasa za prvu kandidatkinju. Tamaru, je li tako? Dobro, Tamara. Samo mi kaži, Saro, ova prva pesma koju si pevala zove se kako? Zove se Lola, izvodi je Divan Hana. Lola. I ovom prilikom želimo da se zahvalimo, moja mentorka i ja. Hoćete vi ili ću? Ti. Da se zahvalimo Divan Hani koja nam je dozvolila da izvodimo njihovu pjesmu u ovom takmičenju. Da. Bilo je povuci potegni, ali ja sam upotrebila svoj autoritet. Dobro. Zašto, Mili, kradeš nazive pesama? Pa, zato što je to najlakše. Ne moraš da zmišljaš. Dobro, napravaju se Severine i isto pesmu u Lola. A mogu si da dodaš još nešto uz Lola? To vidiš, Marina, da postoji Marina pesma Lola. Da. Ima Lola, Severina je gostovala na Miligramu, ali Marina je to pisala, ali je skroz drugačija. Ma ide Lola iz Indije, kako? Pa da. Ide Lola iz Indije, pa ne da vino pije. Ne, ovdje je... Anđelka Govedarović. Jest. Tako je. Ovdje je... Ajde, Mili, kad si već uzao banku, pričaj. Ne, hoću da kažem... Jedva. Kod mene Lola se zove pesme, a kod nje se zove Lola. Tako da je to velika razlika. Lola. Tako da niko nije ništa ukrao. Lola. Oj. Lola. Kandidat broj 2, Saro, meni je ovo toliko drugačije, da, originalno. Da, drugačije, tako je. Puno neke pozitive, bravo. Bravo, bravo i za tebe, i za mentorku. Jer to je tačno ono što nam treba, osveži, jednostavno. Bukvalno si unijela svetlo. Hvala puno. Što se tiče Tamare, Tamara, gledaj, ma ti znaš da pevaš, ali si toliko nalegla na tu pesmu. Ja sam te slušao i na probi, bilo je bolje sada nego na probi, jer tvoj mentor mislim da nije stigao ili si došao poslije, ali mi smo slušali verziju pre nego što je Đorđe došao. Gledaj, to je bio, znači sve bitne tonove, sve si promašila na ovoj probi. Ovdje si u početak refrena dobro ulazila, ali sve ostalo je samo izlelujalo, znači i sa punom snagom u falš. E, to je nešto što je presudilo. Dobro, generacija moja. Nisam tvoja generacija, nego Sanjina. Izvoli. Mislim, tako mi je zgodnije, lepše. A pa da nju si našla. Da. Tamara, nešto večeras nije bilo baš najidealnije tvoje veče. Sve je to bilo okej, ali nikako da zakucaš, nikako da se desi ta neka eksplozija, nikako da onaj ton u pesmi, u drugoj pesmi koji bi trebalo da gađaš najviše, ti nikako tu se sve nekako šunjaš oko njega, ali okej, korektno. Mislim da možda si mogla još jedan glas više, ali to je to. A što se tiče Sare, ja se slažem sa Milijem, mi smo baš i komentarisali nas dvoje. Prvo, prelepo izgledate obe. Hvala puno. Sara je malo drugačija, onako shodno i njenim pesmama koje je pevala, tako da bravo, devojke, dopala bi se. Hvala puno. Dobro, sad tu. Pa šta ja da kažem, pošto su se moja kuma i Mili raspričali onako do detalja, ja bih da čestitam devojci broj 2, Sari. Bila si sjajna, super izgledaš, lepo si to donela, kao što oni rekoše, lepršav u skladu sa tvojim godinama, imaš samo 17, je li tako? Da. Što se kandidatkinje broj 1 tiče, Tamara, ajde to tonski manje više gore vas pogodi adrenalin, pa se malo i uplašite na sceni, to sve. Više bih se, kako ti kažem, više bih komentarisala tvoju ritmiku u pevanju. Problem je malo tu bio, malo si žurila, ako se vi kolege slažete, ali u svakom slučaju tebi želim sreću. Prekinite obojica. Što pričaš? A ko gunje, bo sada čuti? Ne, ja sam isključen, ja sam isključen. Nisi isključen. Ajmo ljudi, molim vas. Gde ćemo, Maro? Brže, življe. Zašto? Pa živni ti, Marija, ajde. Kandidatkinja broj 2, bila si slatka, pevala si jako lep program, sve čestitke. Kandidatkinja broj 1, pevala je pretežak program, nije pevala dobro, hvala na pažnji, doviđenja. Aj, Voske. E, meni je sad ostalo, imam vremena, ja sad imam i Marijino vrijeme i svoje vrijeme. Živni, Voske, ajde živni. Evo ako, prva kandidatkinja, o njoj neću pričat ništa.
To nije bilo dobro. Pa nemoj toliko dugačko, Vrebo Sanović. Bolje da ne govorim. Hoću da govorim, Đole. Ne, ma nemam potrebe. Reću ja za promenu. Reću. Ono da je u prvoj pjesmi nijedan završni ton nije otpjeva, tako dalje. A druga se isvađala baš, ma ko bi pobjegao bi momak, ma ne bi ga bilo niđe. Što se tiče druge kandidatke, ja moram stvarno posebne komplimente da ti dam. Prvo, ti si jedno razdragano stvorenje, predivno, jedna curica. Koliko imaš godina? 17. Pa dobro, taman si za još 2 godine pa se udati, polako. Šalim se, čeka, Dragan. Naravno, divno si pjevala, pogotovo prvu pjesmu gdje je bio jako zahtjevna pjesma. 3 tempa ima, ti si sve iznijela, dočaravanje teksta, ma predivno. Druga pjesma, kako bi rekao ja, mali glas koji pjeva. Divno, krasno. I glumačko pjevačka duša je u tebi i samo to, to je muzika. Hvala vam puno. Divno, bravo. Dajte aplauz. Hvala. Hvala, Bosko, hvala. Bravo, Ana, bravo. Tako se govori. Tamara, jedino sam ti verovala kad je došla da ona je sad, ne verujem ja, e tu si nešto kao bila ti čvrsto stav, sve ostalo je bilo strašno. E sad si ga. Kao da si imala izremu i nisi ništa navežbala, preteške su ovo pesme za tebe, takav smo utisak stekli. Sad tvoj mentor će to bolje da objasni. Dobila si od mene glas, gledala sam sve vreme, jel treba da ideš u baraž, da ne ispadneš, ali svakako molim te, eto i ja te molim, potrudi se, jel vidi se da ti možeš i da znaš na kraju krajem. Što se tiče devojčice koja se zove Sara, ove dve pesme se ovako pevaju. Sve drugo što je potrebno uz ove dve pesme, tvoja mladost, tvoj duh, tvoja vedrina su donele... Stvarno, svaka ti čast, čestite. Hvala vam puno. Bosko, Đole. Kaže Ana, nije ona toliko bila loša koliko je moja bila dobra. Jeste. Ali ja lično nisam zadovoljan. Meni žao mene, ljubavi, majke mi moje. Evo, ovo prvi put izjavljujem od kad sam u ovom... Bravo, Đole, bravo, Đole. Ovo što ti je Bosanac rekao. Rekli smo, ti krajevi u prvoj pesmi moraju da postoje. Jednom da si ga sunce otpevala. Jednom. Pa da kažem, e, alo, otpevala je. Nisi ga ubola nijedno. Kapiram trema, kapiram da si prva. Sve mi je jasno. Ali onda s druge strane imam devojku koja je isto tako prva i koja je rašila varijantu. A imaš moćan glas. Znamo kako smo radili na probama. Druga stvar. Druga pesma. Ovo što je Mili rekao. Svaki prvi si ubola. Svaki drugi nisi. Idemo u baraž, rekao sam ti, skrati vokal pred taj drugi. Zašto? Da bi napunila pluća i da bi ga suknula gore koliko možeš. Molim te, pogini, pogini do koske u baražu, možda imamo šansu. Kandidatkinja broj 2, čestite. Hvala vam. Dobro, Ana. Hvala kolegama najpre. Sara je... jedno pretalentovano stvorenje sa samo 17 godina i ona, da li mi verujete, peva ovako na svakoj probi. Pa to je to. Nju faktički nemate šta, neke male sitnice da popravljate. Ona dođe spremna i samo izaberemo pesmu. Sve vreme ima osmehana, izvini što preki pogleda. I sve vreme tako peva. Predila je. Ima taj dar da dočara pesmu. Može da bude i glumica ako bude htela jednog dana. Zapravo možda i vreme i sada da u zvezdama Granda razbiješ tu tremu. Ti treme zapravo nemaš. Čestitam ti, bila si divna. Hvala vam puno. Hvala ti. Onda, Saro, to tako ide ležerno, zato što je to deo tebe, mi smo ti verovali, oni su to nagradili, tako da samo napred. Hvala, vidimo se u baražu. Smena mentora, da vidimo ko će se pojaviti, ko je bio vredniji, uporniji, ko će večeras imati bolje rezultate. Igor i Alen, Igor iz Pitomača iz Hrvatske, Alen iz Malmea iz Švedske. Kreće prvi Igor Juričko u timu Dragana Stojkovića Bosanca. Pored mene je supruga, došli. Tu je kum, jel? Dobro, i drugari, prijatelji. Ti si tuđa žena.
daleko bilo. Ne, ti si tuđa žena, to za vas peva, tu pesmu. Rado se sećam dana, kada sam srećan bio. U zore rane najslađu rosu sa tvojih usana pio. Rado se sećam dana, kada sam srećan bio. Zore rane najslađu rosu sa tvojih usana pio. Prolazi dan za danom, kraj mene tebe nema. Ja živim staru ljubav, jer ti si tuđa žena. Prolazi dan za danom, živim staru ljubav, jer ti si uspomena. Njemu je šef katedre bio Dragan Stojković Bosanac. U njega je bio na grupi, jel? Prolazi dan za danom, kraj mene tebe nema. Ja živim staru ljubav, jer ti si tuđa žena. Prolazi dan za danom, kraj mene tebe nema. Ja živim staru ljubav, jer ti si uspomena. Jer ti si tuđa žena, jer ti si uspomena. Hvala. Odlazi Igor, dolazi nam Alen iz Malmea, iz Švedske. Tu su mama, devojka i sestra, koje ne vijaju. Jedini greh je ljubav. Nikola Rokvić. Nedostaješ mi toliko da boli, zašto da živi, za tebe sad sam. Senka iz prošlosti što uzalud te moli. Moj jedini greh je ljubav. To što želim te kao prvog dana. Zašto te volim, zašto te sanjam, zašto se nadam, a znam da nisi sama. Umrem li, bit će to srca, život mi kao kazna dođe nekom si. Med i slatko grože, a meni noć nikada prođe. Život mi kao kazna dođe nekom si. Med i slatko grožđe, meni noć nikad da prođe. Kako vama traje ta vaša veza kao med i slatko grožđe? Nama traje veza kao med, baš tako kako si rekao. Dobro, primam i napojnice, hvala. Ne, ne treba, daleko bilo. Pošto se žalimo zbog mite i korupcije. Umerem li, bit će to srca, život mi kao kazna dođe nekom si. Med i slatko grožđe, meni noć nikad da prođe. Hvala. Hvala, hvala Alene. Idemo dalje iz Švedske. Ponovo odlazimo za Pitomač u Hrvatsku. Evo je nasmešena supruga. Daje dobru energiju. Kad bih se pored tebe budio, šta kažem, supruga, da? Namenio pesmu. Da, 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 je, je. I vi ste u ritmu srca, što najbitnije. Kada bi se pored tebe jutrom budio, platio bi brdom zlata, ne bi žalio. Kada bi se pored tebe jutrom budio, platio bi brdom zlata, ne bi žalio. Ranu zoru, lice ti milovo, u podredu guko su ti mrzio. Predveče poljupcima usne ti pojio i cele noći mira ti ne dao. Predveče poljupcima usne ti pojio i cele noći mira ti ne dao.
Ajde kažemo gledalcima, ili sam birao pesme ili kako? Jeste, sam je birao. Predložio Draganu? Pa da, nešto je predložio. Da, on nešto je, on je tako. Pa su se našli negde otprilike na ovom žanru. To on inače voli da peva, tako? Da. Kada bi na tvojoj ruci burma zasjala, nijedna mi želja više ne bi ostala. Kada bi na tvojoj ruci burma zasjala, nijedna mi želja više ne bi ostala. U ranu zoru lice ti milovo, u podne dugu kosu ti mrzio, pred veće poljupcima usne ti pojio i cele noći mira ti ne dao. Pred veće poljupcima usne ti pojio i cele noći mira ti ne dao. Dobro, hvala Igore, nema glasova još uvek za njega. Idemo dalje, ponovo Malme, Švedska, Luis. Još jedna pesma posvećena onima koje on voli. Slike u oku, je li tako? Tako je. Dolaziš ti, korak ti znam, susret sa tobom toliko mi ulepša dan, da više ne znam ni sam, da možda nije sam. Zagrljaj moj poljubac tvoj, sumnje sad nema, nije to nikakav san, to dobro osjetih ja u svojim grudima. U tvome oku slike su jasne, srećna će živeti, kolika je sad tu uloga moja, neću te pitati. Kažeš ti, dragi, bez tebe ne mogu živeti. U tvome oku slike su jasne, srećna će živeti. Kolika je sad tu uloga moja, neću te pitati. Hej! Dovoljno je to, kad mi kažeš ti, dragi, bez tebe ne mogu živeti. Da vidimo, 4-2, 5-2, 5-3, 5-4, 5-4. Dobro, tamo sam se zaletela ovako u nanosu da kažem... 5-4, 6, evo ipak. Ja gledam i pitam. Džole, pritisnula se, nije se upalilo, da. Onda da se vratimo onom zanosu. 6, dakle, dečko Malme, Švedska, Alen Skopija odlazi direktno u četvrti krug. Malo smo zakasnili s reakcijom, ali svakako on će biti na spisku. Što se tiče momka Igora Jurička iz Pitomače, Hrvatska, večeras 4 glasa, dakle Baraš. Dobro. Samo da kažem, zašto sam vratio Igora Jurička? Evo zašto. U Hrvatskoj ne da se slušaju narodnjaci, nego se pevaju narodnjaci. To mnogo vas koji živite u Hrvatskoj pevate narodnjake. Namerno sam te vratio, evo da se vidi, ti si dečko iz Pitomače. Imali smo onu jednu polemiku oko toga da li narodnjaci treba da se pevaju i da gostuju u Hrvatskoj u velikim dvoranama i tako dalje. Evo šta ti kažeš, Juričko, na celu tu polemiku? Mislite na ove zabrane, to nešto što je bilo, pa ne znam, glupost velika. Evo, glupost velika. Konkretno oko tebe u Pitomači, recimo, i u okolini. Šta se najviše sluša, ali iskreno? Narodna muzika, znači čisto narodna, nikakvi turbo folk, A čekaj, a Pitomače se nalazi gde? Ajde, kaži mi gde. Virovitičko-Podravska županija, Podravina. Znači tu je... Virovitica. Virovitica, da. Virovitica, da, da. Tako, da, dobro. Ajde, čujem šta će kaže Ana, izvoli. Ajde, Juričko, dala sam ti glas zbog prve pesme. Imaš lepu boju glasa. Druga ti je bila niska, ne znam kako si odabrao taj tonalitet. Bila je niska. Tonalitet. Da, oprostite. Nisi mogao da se iščupaš nikako. Nisko mi je, da, tražio sam tu na probi da mi se digne, ali kao možda ja krivo čujem nešto, bla, bla.
Da. A čekaj da te pitam, Juričko, uzu si najkomplikovaniju pesmu od Ritam srca. Što nisi pevao Čija li se čija... Prelepa Marija. Ili naprijed, što nisi pevao Ja hoću sad, što nisi pevao Jovanu, lepi, dugački, fini tonovi za tvoj glas. Razumijem što govorite, ali ono malo mi je, malo nisam uskladio, znači pripremu i posao, imali smo naporan vikend, ne znam, sa svirkama i to, pa ja ono, ideje i to, ono, ja nisam ali sjele. Ali, lepa ti je boja glasa, imaš, u ritmu si... Nije tu bilo preteranih grešaka, ali sam shvatila da nisi dobra odabrao tonalitet. Što se Alena Skopljaka tiče, dobar, ali si mi bio bolji u prošlom krugu. Ne znam zašto. Ma dobar je on bio sada. Ne znam, nekako mi je malo bilo teže izabrati pjesme za ovaj zadnji ovaj krug. U prošlom si briljirao, bio si fenomenalan. Nemoj da odstupaš od onog prošlog kruga. Molim te, ne popuštaj. Dobro, hvala. Snežana. Ja ću demantovati Igora, jer sam bila na probi i ovu drugu pesmu si otpevao bez jednog falša na probi. A to mi je rekla. To sam Ani rekla, a sad se nisi sastavio. Znači, to je taj adrenalin koji je normalan kad stanete na tu pozornicu, a koji nemate kad probate i kad ste opušteni. I zato ta intonacija treba uvek da bude malo gore u odnosu na ono što vi mislite da vam je lagano. Samo moment, izvinjam se, Juričko, ćeš da ti podignemo pola stepena za baraž? Može. Obavezno. Dobro ređa, neka to čuje. Znači, da je bio problem, ja bi ti dala glas, naravno, jer prva pesma je bila sasvim u redu, ovo je treći krug, ali ovo je dovoljno i čini mi se da je ovo pravo stanje za ono što si nam večeras pružio. Naravno. Dok je kandidat broj 2 bio, po mom mišljenju, odličan i čestitam. Jeste. Dobro, Mili. Mili. Dobro. Mili, Ceca, ko? Dobro, hvala, Mili, Ceco, izvoli. Ajde, zajedno pričamo. Kandidat broj 1. Odličan. Kandidat broj 2, fantastičan. Dobro, Đole. Znaš šta sam provalio? Baš sam rekao, Ceci. Meni je kandidat broj 1 bio dobar i uopšte nije do tebe. Ako ima neka primjedba. To je sve do Bosanca, jer nekako on svakom kandidatu doda po 20 godina. Znači, ako ti imaš 30, ti si izgledao i peo kod imaš 50. Tako da ne znam zašto je to, možda da bi on bio bliže, ali već si blizu penzije, ako nastaviš intenzivno s njim da radiš, ali bilo je ovo stvarno dobro. Ceco, molite nastaviti. Mili, neće ništa. Odelo je fantastično, kandidat broj 2. Molim te, reci mi gdje si nabavio... Sve vreme mi je pričao o Odelu. E, tako je. Gdje si kupio to Odelo? Nije važno. U Švedskoj, da. Ali mogu ja poslat, nije problem. Ne, ja bih volio da kupim to delo. Mnogo mi se sviđa. To je na meni. Pa ja mislim da je, koji je broj to? Pošalji mu i periku tu što si kupio isto u Švedskoj. Sviđa mi se ta boja. Zađi napolje pa probaj sako, šta? Ne, mali moj bre. Zađi bre, probaj. Zađi periku kao što ti imaš kosu. Periku i Švedske mu daje dužno ime. Može, ali 1000 evra. Da se džepovi pretresu. Da se džepovi pretresu. Da nije namontirao zbog glasa. Malo ti je to, Mili. Malo je to dokaz. Malo je to. On je cvjerglan varijanta. Mili, ti toliki magarac da imaš ramena. Ne mogu, malo mi. Pa naravno. Malo mi je što. Ne, ne, udebljio sam se. Malo što... Opasno odelo. Malo što nas optužuju za mito, sad ih još isvlačimo. Pa ja, znaš šta, ja sam mislio javno da je mito, onda nemamo šta optuže. Imaš moje glasove nadalje. Dobro, Đole. Kandidat broj 2, slažem se sa Anom apropo onoga što se zove pevanje. Međutim, ovde večera si ti, što se mene tiče, pobedio energetski. Ti si bio unutra, imao si više volje. Sladak si na tom stejdžu i ono što bi rekao Bosanac, apetitli sam ti dao glas. Te shodno tome, kandidat broj 1, umorno si delovao. Ali baš pravi izraz, umorno, kad budeš bio u baražu, pocepaj to, još ako podignu za pola tona kao što hoće, kad direktor kaže, mislim da ćeš biti mnogo bolje. Ma potičemo i 2 tona kad Saša kaže. Hvala. Kaže Bosanac, ako treba i 2 tona ćemo podići. Dobro, to će onda kaže. Generacija moja, izvoli. Generacijo, da ti ja kažem ovako, ja se najviše slažem ovde sa Đorđem.
malo dodaj taj neki injection. Ti si, nisi imao dovoljno žara, borbe, energije. Prosto, znaš, ovde imate ta dva puta po dva minuta da pokažete to što treba. Ja znam da nam je i toplo u studiju i sve. I nama je vruće, ali moramo i da se smemo, moramo i jako dobro da obratimo pažnju na to što pevate, da obratimo pažnju na detalje, sve. Znači, svi moramo sebe da damo maksimalno. Ti si ovde bio na neki low, ono, na 20-30% tvoje snage ili onoga što ti možeš u stvari. Ja verujem da u tebi ima i veće borbe i većeg žara, ali daj to u baražu, pokaži, jer 100% garantujem da može. Dobro. Znači, pevanje kao pevanje je okej. Okay. A Skopljak, tvoj odabir pesama mi je malo ovog puta bio čudan. Mislim da se vratiš na ono što si prepevao. Dobro je to, ali nije me odradio taj izbor pesama. Dobro. Boske. Juričko. Recite. Je, ubijaš te tezge tamo. Baš te briga. Znaš šta, kad bi ti bar jednom došao kod mene, kaže, Đorđe, meni žao mene. Ali nije mi žao ni mene ni tebe. Da si ti bar jednom došao da vidiš gdje živim i to. Ne treba ništa te neće koštati, daleko bilo. Pa ti bi pjevao ko slavuje. Jeste. Da ćemo to da uradimo. A teško sad, koliko imaš? Da imaš tri glasa, bilo bi šanse, ali već četvrti... Četiri glasa, to je već diskutabilno. Ja tvrdim da si, prošli put sam rekao, da si ti najbolji pjevač narodne muzike, Hrvat u Hrvatskoj. Ti imaš Triler, imaš finu pristojnu boju, imaš jednu razdraganost, imaš dosta umora i kad se petljaju, vidiš, Popović je rekao pola tona, kad je on direktor kaže pola tona, ja kažem i ton i poćemo dignuti, samo da... Mislim, diži, radi šta hoćeš, ja se ovog puta stvarno ne pravdam. Ali eto, pozivam te javno, dođi bar na jednu probu. I nemoj mi više slati snimke odlučenih pjesama koje ćeš ti pjevati. I to 2 sata prije nastupa. Molim te, eto. Ha, Juričko je... Dobro, Maro. Jesi stvarno to uradio, majke? Jes. Nijednom nisi došao na probu? Nisam. I poslao si mu na isti dan šta ćeš da pevaš. Šta si ti smislio da treba da pevaš? A Juričko je kraj. Pa nije baš na isti, ali... Ali juče, noć prije. Noć prije. A što? A dobro, nema veze. Čekaj, samo da kažem. Vidiš sad, Maro. On je autentičan kako pjeva dobro, bez ičije pomoći. Prema tome, evo tebi aplauz od Bosanca. Bravo. Pa ti kad bi probao, ti što pobjedimo. Pa onda imate kece u rukavu, ako već znate da tako stojite. Imamo, samo ne moraš ga nafatat, nema, rasprodat. Ovo što ne vole narodnjake u Hrvatskoj, on ne more da živi od tezgi. Maro, izvinjavam se što sam se umešala, stvarno to ne mogu da razumem. Da neko ima takvu šansu, takvu mogućnost, takvu opciju da ne iskoristi, ja ne znam šta je tebi u glavi. Kandidat broj 2, sve što su se dogovorili, ti si ispoštovao. Ja sam zadovoljna, hvala žiriju i idemo jako i hrabro dalje. Bravo, Alene. Hvala puno, hvala svima i žiriju. Dobro vas zvuči, Alene, jako i hrabro dalje, onda neka bude tako. Ništa, mi nastavljamo program dalje, Fokus, dakle, mora biti, jel da, i u baražu, ali ta koncentracija se odnosi i na sve preostale kandidate koji će se večeras ponovo predstaviti. Prema tome, hajmo da zamenimo ovaj takmičarski par, može dalje? Može? Ajde. Husein Spasoli i Viktorija Lučić. Oni iz Sarajeva, oni iz Beograda, dolaze na scenu. Husein na poziciji broj 1, Viktorija na poziciji broj 2. Husein je u timu kod Miligrama. I peva pesmu Asima Bajrića, Očeva sudbina. Momak ima 21 godinu. Ovde sam ja ovo nazvao ekipu kao SOS, Stric, Otac Stric, tako su se rasporedili. Za gledalce koji imaju televizore crno-bele i gospodine u crno-belom, isto, mislim, je tako. Oni su malo šareniji ovde, je tako? Dobro, i pozitivne energije, to mi treba najviše. Kad pogledam svoga sina, dah mi zastane. Kažem sebi, ne daj Bože, bez mene da ostane. Jer život je burno more, nigdje mirne luke, brzo bih potonuo bez očeve ruke.
ako sam ja patio, ne moraju. Dobro, Miligram, dobro, Miligram, ono kao da je u provodu u kafani, mislim da duši subota večer, pa i može na taj način. Bosanac mu daje malo instrukcije kako da se ponaša na sceni, ja se sve ocenjuje, pošto je već treći krug, sve se gleda. Daj mi Bože snage, još dugo da radim sve što nije imao, da mu nadoknadi. Meni ništa ne treba, nek je dobro sinu mom, ako sam ja patio, ne moraju. Hvala, nema glasova za sada, prebacujemo se iz Sarajeva za Beograd, Viktorija Lučić nam dolazi, imala je 6 glasova u prošlom krugu, tu su mama, ujak i drugar, navijaju za nju, Jelena Karleuša, upravo ostavljena, prva pesma, Viktoriju timu kod Cece. Kasim, plavo svetlo, vraćam stvari, sve nešto komentariš i žiri, to je ono da li dobro ušlo u pesmu, ne, psihički, fizički, trema. Spremala se, radila je naravno. Da, dobro, ima još vremena da se ostave. Mislim da je druga bolja. Da, da, pa dobro, oni se to gledaju. Ne plači devojko, ljubav će doći sama. I tako se za njim učeš već godinama. Kakav lep falš, brate. Sad nema ko da ti raspoloženje kvari. I više prostora imaš za svoje stvari. Ne, čuje. Dobro, možete primetiti da i dalje glasova nema, posle obe pesme kandidata 1 i 2. Ponovo Husein Spasoli iz Sarajeva, pesma Sinana Sakića, Ljubila me žena ta, to je sad druga pesma. Sad i Husein i Viktorija pokušavaju da poprave svoju ne krvnu nego zvučnu sliku u drugim pesmama, bržim, da bi žiri to ocenio. Ubio sam jedno. Nikad kao tad, zaljubljen sam bio, zaljubljen i mlad. Ljubio sam jednom, nikad kao tad, zaljubljen sam bio, zaljubljen i mlad. Ljubila me žena ta vatrena, gorjela su srca dva ranjena. Glasa, Violeta pokrenula sezonu glasanja za Huseina, pridružila se Snežana pa Đorđe. Sad verovatno on očekuje tamo da vide šta bi Bekuta i Dragan i Marija uradili. Za sada ide u baraž po ovim glasovima. Da, da. Ljubila me žena ta vatrena, gorjela su srca dva ranjena. Ljubila me žena ta vatrena, gonila su srca dva ranjena.
miligrame je aplaudirao tamo, Ana dodala još jedan glas. Idemo dalje, Viktorija Lučić sa Konjernika. Bijelo dugme, pitanje princeza. Ovo je verzija iz serijala Radija S. Zvezde pevaju zvezde, Jelena Tomašević. Luda noć, ti si momak na lošem glasu u gradu, a ko sam ja? Luda noć, ja sam bila mamina princeza, sve do sad i šta mi bi, a mene traže, ponoć je već. I princeza i svih drugih prevarenih žena i mene. Rekao si mi da ćeš otići, otići iz ovog smešnog grada. I sad me pusti da spava. Trenutno 5-3. Čula matricu. Ona čuje dobro, a nije čula dobro intonaciju. Luda noć, ti si momak na lošem glasom gradu, ako sam ja. Luda noć, ja sam bila mamina princeza, sve do sad i šta mi bi, a mene traže, jutro je već. To 6-2, 6-3, 6-3, 6-3. Husseinu, Spasoli, Sarajeva, Bosna i Hercegovina. Mislim da će ti i Mili čestitati, možeš pa slobodno bravo, do njega. Bravo, majstore, bravo. E, sad ima da se probudiš, sljedeću da skačeš. Imaš, da skačeš. Mili, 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 da. Mili, ja sam povukla glas. Ja sam povukla glas. Ja dok sam stigla... E, nema veze. Ja sam ovdje prošao. Ja sam ovdje prošao. Nemojte, nemojte. Mislim da nije na vreme. Onda, pa vidite, ovdje ipak postoji jedan međunarodni sudija. To sam ja, kad kažem međunarodni. Zašto? Zato što sam ja sudija i za kandidate iz Srbije, iz Hrvatske, iz BiH. Iz... Šalim se, šalim se. Vrlo, vrlo nepristrasan. Što jeste, jeste nepristrasan. Bugarske, Belorusije, prema tome yes. Rumunije. Jeste, jeste nepristrasan. Ne, šalim se sa Milijom zato što je on. A, ona, da, da, da. Ona, da. Aj, Maro, aj. Kandidatu broj jedan sam dala glas. Ako ješ, Boga znaš, ugasi grijanje, molim te, ja ne mogu... Da, da, počinje, Zrkiću, molim Bosanac, te, molim te. Samo da objasnim, samo da objasnim. Aj. Ovaj studio je izgrađen 1954. godine, tačno kad sam ja rođen. Za potrebe filmova koji su se u to vreme snimali, mislim da je prvi film koji se snimao ovde bio Put oko sveta za 80 dana sa Mijom Mičkaljom. I bilo je leto. Koliki je ovaj studio, a visok je 19 metara, toliko je isto dubok 19 metara dole, jer tad nisu znali kako baš da reše grejanje i to su neki dole veliki... dole požar neki. Ne, ma nije. I ovo se loži, naravno, na ugalj. Loženo je od 9 do 12. U 12 sati u podne je stalo, ali... Ne može sad... Ne, ima sreću. Pa ne loži se više, ali... Imam ideju. Tako se u Titovo da doba grejalo. Da ti kupiš ovaj studio. Ovaj studio je kupljen. Ne, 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 da kupimo sante leda. Ovaj studio je kupljen, molim vas. Kaže, zato što je tvoje godište. Otkupi ga. Idemo dalje. Da završim. Ajde, Maro, pričaj. Da sam kandidatu broj jedan glas, jer je, ok, pevo je dobro, ali to može i mnogo, mnogo bolje. Momak, zapravo tvoja sreća je večeras što si ti bio solidan, a kandidatkinja broj dva je bila katastrofa. To je tvoja sreća večeras. Dobro, Snežana.
Pa skoro da isto, mislim, kao i Marija. Onda dobro, nema potrebe onda. Sad čekaj, bre, nemoj da me prekidaš, budi kulturan. Pa ako misliš isto kao Marija, šta? Kako nisi kad ideš u Opatiju tamo naučio malo te kulture? Ma, Snežana, ja... Pa imaju u Srbiji kulture, nije u Opatiji samo kulture. Pa ovo ima veze sa Srbije. Ali kad neko kaže, ja mislim isto što i Marija... Mi smo prestonica kulture. Šta sad, molim te, misliš isto kao i Marija? Ako misliš isto kao i Marija, onda nema potrebe da pričaš. Čuti tu. Svetlana, tako je. Svetlana, molim. Sale nema veze sa Srbijom, šta ti je? Ne, ali ja kažem... Kandidat broj jedan, Perco si rođe na ostrugan. Treba, a može i mnogo bolje. Nije smetalo. A ti, devojko, draga, baš kako i na probi beše, ja sam malo očekivala neki boljitak, kako si mi objasnila. Očigledno je da si promašila pesmu. Mislim da je ovo realno stanje i mislim da je dobro što pevaš tu drugu pesmu u baražu. Izgledaš kao 5 miliona dolara, ti si nešto što zaista ovako vizualno odgovara ovome što piše iza tebe, ali mora malo i da se poradi na tom pevanju. Ja ti želim stvarno svu sreću. E, pa Sneška, da sam znao da ćeš da pričaš o dolarima, izvini, ne bi ti upade u reč, jer ja znam da ti si stalno u Americi, uzimaš te dolare, tamo pevaš, razumeš, sve, izvinjam se. Ne uzimam, ja tamo lagerujem dolare. Znam, ti, Bosana ste u Americi, vidi. Ne pričaj to, brate. Bosana dva put godišnje ode u Ameriku, donese jedan džakčić. Dva puta mesečno, bre, kako godišta, šta ti? Pa da, bre. 250 dolara, Bosanac. Ajde, ljudi, manite me dolara. A da vidiš kako pljušte na harmonici, onako. Manite se. Ana, kako ide ova pesma tvoja? Koja? Manite se, ljudi, s dragim da me mirite. Aj sad. Bolje mi glavu hladite, led mi na srce sadite, bolje me na kraj sveta nosite. Sa ledom. Ti ćeš biti Ana moj kandidat. I onda ovi u Hrvatskoj kažu da je Ana Bekuta turbo folk. Pa dajte, moj licaj. Nije. Sinoć je dobila na njihovoj prvom kanalu Hrtu, to znači jedna... Da, pre jedno tri nedelje bila ta emisija. Jedna televizija Evropske unije dobila Ana na toj televiziji kompliment kao vrstan, da ne kažem najbolji, ali jako dobar solista Balkana i šire. Jeste, jedna divna emisija. Gledao si emisiju. Hvala. Bila je jedna divna emisija na Hrt 1, to je bilo 1. marta i zaista, Ana, sve pohvali za tebe, u redu. Da čujem šta kaže Đole. Kandidat broj 1 i kandidat broj 2. Prvo, outfit. Vrlo umiveno. Svaka vam čast, ozbiljno ste shvatili šta piše iza. 6 glasova je dovoljno reklo za tebe. Kandidatkinja broj 2. Meni je druga pesma bila okej. I ja sam čekao da ti čujem tu drugu pesmu. Prva, frka, trema, ali druga si mi bila okej. Ma nije frka, trema, ona uopšte nije čula intonaciju, ona od početka do kraja je bila van intonacije. Pa to je frka, to je frka. A Sneža je to čula, ne, razumem šta govoriš, Đole. Devojka nema problem sa intonacijom. Prošli put je dobila 6 od svih vas. Ona jednostavno u ovoj pesmi ne čuje intonaciju, jer takva je matrica. I problem je, ja sam napravila grešku, mislila sam da će moći, ja se snaće. Moja je greška što je pevala tu pesmu. Ceco, ona je ostala i tražila je promenu tonaliteta i ona je poradila na tome. Jer ja sam joj rekla, ova pesma nije dobra. Ali vidiš da opet nije ušla intonaciju. Ali ljudi, mnogo babica, kilava djeca. Dobro, u redu, Bosanac. Ajde, završite. U svakom slučaju, moj glas zbog druge pesme u kojoj se vidi da ti možeš. Izgledaš super. Violeta? Huseine,
samo ti malo nedostaje se uključiš u struju, znaš, da malo proradiš, da energetski oživiš. Ti sve to jako lepo otpevaš i dopao mi se i tvoj izbor pesama, drugačiji je, u tvom tom nekom stilu, ti si poseban po tome jer pevaš te neke pesme koje na neki način oslikavaju taj muzički pravac kojom ti pripadaš. Samo malo dodaj, malo oživi, malo se pokreni da grabiš, da ujedeš, jer ovi pevači koje ti pevaš, oni baš, kako bi mi muzički rekli, odnosno, ujedaju. Znači, zagrizi, daj malo te energije. A što se tiče Sare, ne Sare, nego, izvini, Viktorije, Viktorija, vidim da si se potrudila i oko stylinga i u tebi postoji želja, ali se slažem sa svima ovim što su kolege rekli. Mislim, nemam ništa novo da dodam to sad, da ne ponavljamo svi opet jedno isto. Dobro. Ko ti je radio styling? Uroš. Savršeno. Official Uroš. Official Uroš, bre, tako je. A ima li neko prezime? Official mu prezime? Pa official. Nisam sigurna, znam da radim se. Pa je, znaš onu anegdotu, ko te je spremao? Miligram official. To smo imali prošle godine. Boske, da čujemo tebe, Boske. Prvi, ješ ta Maji? Pa bola, ko drvena Marija? Pa jadan, pa ima lišta u tebi, sema vaza. Ima. Pa što to ne pokažeš? Pokaži. Ti iz bola iz Sarajeva, tebi mora da gori i bola sve. Dobar si bio, dao sam ti glas pod iznodom, ali sve je u redu. Mrdni malo, daj malo, bola, te pjevaš. Ja bi tebe stavio kad pred spavanje, onako u drugu sobu i ti pjevaj, znaš kako bi se zaspalo. Ti nikom ne smetaš, a sve si otpjevao. Što se tiče druge kandidatkinje, ma ti si bila, ma ono, našta u prvoj pjesmi. Bilo je dobro, mislim, ono, šta bi ti rekao, ne mogu te hvaliti, ali dao sam ti glas, jer meni odgovara tri glase, moj ima četiri, sad vodim evidenciju, tačno do kraja. Dobro, Mili. Kako se izvadi, lepo. Husejne, bravo, ovo sve što su ti rekli sve tač. Ja Husejna u studiju tresem, bukvalno, da se probudi. Imaš divnu boju, imaš divan doživljaj muzike, ali mora u sljedećem krugu nešto da se desi. Znači, moraš da mrdneš, moraš da napadaš, pevački moraš da napadaš te refrene, da akcenti budu jači, izražajni, onda će te žiri nastaviti podržavati. Stavit ćemo ti lastiš, razvući sljedeću emisiju i skači tamo ovamo. A ne, ja mislim da ja treba da stojim iza njega i da ga drmam do peva i dobit će opet 6 glasova, ali mislim da sljedeći krug moramo to uraditi. Dobro, Cico. Ovo je sad bilo veliko poverenje od strane žirija. Šta da kažem, već su sve kolege rekle, mi znamo kako Viktorija može da bude izdanje na ovoj sceni, ona se zaista trudi i vredna je, jednostavno desio se kik, svima može da se desi, prosto, eto, na sebe preuzimam tu odgovornost, Viktorija nije kriva, što nije mogla čuje, jer stvarno je loše matrica urađena. Lutko, borimo se u baražu, nema predaje. Naravno. Hvala puno. Idemo. Dobro. Čuli ste svoje mentore i čini mi se da je dobro što je druga numera u tom baražu. Tako da, Viktorija, hvala. Konstruktivni savjeti. Pokušajte to da primenite i ja verujem da će biti mnogo bolje u nastavku. Hvala vam. To bi bilo to za večeras, bar što se tiče Husejna. A mi idemo dalje sa programom. Pozivamo nov par, ocenjujemo, proveravamo znanje i ja se nadam da se radujemo šestici. Filip i Sara nam dolaze, Filip iz Đevđelije, Sara iz Aranđelovca, Filip Angov, 22 godine, u timu kod Marije Šerifović. Došao je momak sam ovde, pokušao da pronađe svoju sreću za četvrti krug. Potraži me, Lexington, prva pesma. Nije ti vjerno sukerima, lako bi svako zamjerila, ali ja sam tu da razumijem te. Nemaš ti srce u grudima, kad si me nevino gubila, ali čak i to, ja razumijem.
jer nije ovo sama laž. Ma možeš da se otimaš, ali tužan zagrljaju hladnoje. Potraži me, kad sloboda ti dosadi, kada grijeh ti se osladi, nemoj stati, samo se meni vrati. Biću tu, da me izdaš, biću tu, sve da priznaš, biću tu, kada sreća ti kaže ne, da zagrli te. Potraži me, kad sloboda ti dosadi, kada greh ti se osladi, nemoj stati, samo se meni vrati. Biću tu, kad me izdaš, biću tu, sve da priznaš, biću tu, kada sreća ti kaže ne, da zagrlim te. Hvala. Vi je to Filip Angov, a sada dolazimo na poziciju broj 2, Sara Simeunović, devojka koja dolazi iz Aranđelovca, ti si joj? Dečko. A ovo? Sin. Kako se zoveš? Aki. Aki, i tvoja i mama Sarina, tako? Tako je. Tijena Bogićević, prva pesma. Da i noć nama desilo se sve, i padale su maske tako brzo kao nikad pre. Privlačila se tela, pogledi ispijali do dna. Sa mnom ti si bio ti, a ja sam bila ja. Al' ne može na silu ništa, ja još uvek učim to. Prokleto me vučeš, ja bih uvek s tobom ponovo. I danju kažem neću, noću ipak prevari me sad. Da ovo s tobom ljubav je, baš zato što je stalno rat. Ako ne ide nam da smo par, ako ne ide nam da smo tar, dobro, čuli smo Saru, jedan glas za sada je dobila od Viki Miljković. Ponovo Filip Angov dolazi 100%. Mislim 100% je Filip, a i pesma je 100%. Mislim Amadeus Band, da. Dojuče ti si znala samo za mene, a danas misli sa njim ti je najbolje. Htjela si samo promene, pa makar bile i na gore. Sada od ruke ti ništa ne ide. 100% kad si s njim ti misliš na mene. 100% kad me vidiš uvek zaplačeš. Ma ti si s njim samo iz čiste osade. 100% voliš me, to mrziš najviše. Muzika.
si s kim ti misliš na mene. 100% kad me vidiš uvek zaplačeš. Ma ti si s kim samo iz čiste osade. 100% voliš me, to mrziš najviše. Dobro, dva glasa Viki Miljković za oba kandidata. Ponovo sada Simeunović. Da li znaš da te ne volim? Druga pesma, Grupe Magazin, radila Sara sa Miligramom. Da vidimo šta je spremila. Srce priznaje, kao da te izdaje. Cijeli dan mi proleti, da te se i ne sjetim. Na prste ja izbrojim sve to što od nas ostalo je. Dugo nisam stopala grijala na tvojima i već dugo tebi sam okrenuta leđima. Još dosta glasova igri. Sad, da li kad dva nasmijana na slikama. Ne volim, čuješ li tebi govorim, troši se sve. Žao mi je, al tako je, da li znaš da te ne volim. Gdje je puklo to i ne pamtim, troši se sve. Prošli put imala šest glasa. Da. Sada dva glasa, jedan glas. Hvala izvođačima. Da vidimo, tri, Dobujemo tri. Malo vremena, jer nam vreme tri, sada tri, jako treba. Tri, tri. Tri, tri, dobro. Mislim, kad kažem dobro, mislim niko neće ovoga trenutka napustiti takmičenje, ali pevo je Filip Angov, Đevđelija, Makedonija, Marin predstavnik, momak pod rednim brojem 1 i upravo devojko koja je završila pesmu, Sara Simunović, Aranđelovac, Milijeva predstavnica. Zašto je sad ovo sve baš ovako? Reći ćete nam. A uf. Baš. A uf. Preznojila sam se. Da. Majke mi Evo mogu ja prva. U prethodnoj emisiji koju smo snimali, baš je bila jedna moja kandidatkinja. Tu isto je tako bio pad neke energije. Znači, desio se pad energije, mislim, i ta, to 3-3, to je na klimavim nogama. Ne znam zašto. Videlo se da ste se trudili i kandidat broj 1 i kandidatkinja broj 2. U vama je postojalo želje, ali nikako da to izađe. Znači, prosto energetski je bilo kad će se završi. Eto, to je neki moj opšti utisak. Dobro, hvala. Jel mogu ja, Sale? Aj, pričaj. Kada bih uporedio govor tela kandidata 1 i kandidata broj 2 i onoga šta je izlazilo iz grla kad je u pitanju kandidat 1 i kandidat broj 2, to je potpuno suprotna priča. Tako je. Tvoj govor tela mi je bio za njegovo pevanje. A tvoj govor tela mi je bio za njeno pevanje, jer je ona u ovom lošem duelu bolje pevala, tačnija intonativno bila. Ti si imao razdraganost fizičku na stejdžu, ali si imao previše falševa, zato ja glas tebi nisam dao. A ti, skapiravši da se ovde nešto ne dešava kako treba, još te i trema ubila, potpuno si se povukla umesto da napadaš. Ti si sve ove tonove što moja kandidatkinja u refrenu nije gađala, u istoj pesmi gađala, ali nisi imala krvi za razliku od... Mislim,
potpuno mi je bio ono dismist i bukvalno ste me stavili u rebus. Svaka čast za outfit. Mislim da je ovo realno stanje. Mislim da vam treba dati šansu. Možda ćete da živnete u baražu. Znate šta? Da vam kažem jednu stvar. Ja kao sudija imam prava na svoje mišljenje i da napravim presedan. Ja mislim da niste u pravu i ja oba kandidata puštam u sledeći krug, da idu direktno. Molim vas. Šta pričam? Sa tri glasa. U baraž. Nema baraža, ovo idu direktno. Završena priča. Dobro, ako ti kažeš tako, nek ti bude. Tako je i nikako drugačije. Ajde. Ako ti kažeš, okej. Okay. Smanjite grejanje. A što? Jel da se vesela ili ne? Ili imamo još nešto? Čeka, zašto? Šta, ne razum. Zašto? Zašto? Da. April. Zaboravili ste da je danas 1. april. Da. Dragi gledalci, to nisu zaboravili da ova emisija ide na 1. april. Prema tome. Mogu ja sam? Bože. Hvala. Ovo što je rekao Đorđe, ja bi to suprotno. Znači, nije tačno da si imao više falševa od kandidatkinje broj 2. Upravo je to razlog što sam ti ja dala glas. I mislim da je ovo apsolutno realno stanje za ono što ste oboje večeras nama ovde predstavili. Kandidatkinja broj 2, nekako taj tanani glas, pa još i falševa, pa izgledaš lepo, slatka si, simpatična si, ali nije to dovoljno, dušo, molim te, obzirom da je direktor dozvolio da idete oboje u baraž, ajde malo potrudi se, iskopaj iz sebe tu snagu. Veruj da malo sebe. Poradiš na onome što nam nisi večeras dala, a to je dobro. Uverljivost i čisto pevanje. Pa ja ne znam da li uošte pa da sad komentari, nema tu šta pa više. Dajte nama. Nema šta, ajde. Kandidat broj 1. Pa imam ja da kažem. Nemoj. Filipe, prošli krug si bio mnogo bolji. Yes. Možda ti danas nije dan, možda ti je vruće, možda smo svi prokuvali, ali možeš ti to mnogo bolje. I pazi šta ćeš u baražu. Ali ajde. Ima tri glasa. Saro, da se probudi se u baražu i to znaš kako. Znači, na dugme. Da, na dugme, da mnogo eksplodiraš. Dobro, inače, da ovako ne ide. Ali Poslanac je jednu stvar u pravu, a to je da mnogi kandidati s tri glasa prođu u baražu, jer nekako u baražu pevaju daleko bolje nego nekako. Podignu se, tako je. Da se može, pazite bre ljudi, gruvajte. Ništa, ako vam je bilo toplo, sad vam je bilo verovatno vrelo nakon ove šale, pa vam je sad opet bilo toplo, kako ćete se u nastavku osjećati, ne znam, ali potrudite se, zaista nemate što da izgubite. I to je to. Hajde, slobodno, povucite se, imat ćete dovoljno vremena do baraža da se još malo pripremite, saberete kako god. A mi nastavljamo dalje. Darko Đorđevski iz Graca, iz Austrije. Hvala, hvala Darko. Iz Graca se prebacujemo za Niš. Nejaz Neki Ramčevski ima 22 godine, peva pesmu Kiša bi pala. To je pesma Safet Isović, ali ovo je verzija Ivana Kurtića. Ovde su Nekijevi... Drugari. Ti si stalno isto bučen.
kao i Miligram, zadovoljni, oni su i dali glasove za Nekija. Dobro, sad ponovo Darko. Đorđe si. Dobro sam rekao. Da. Dobro sam rekao, da. Iz Graca, on je u stvari Makedonac, tako sam uživio u Gracu. Da, da, da. U Austriji, jel tako? Selhan Alija, ovo je dakle princeza, druga pesma. Radio sa CS-a, vežbao. Kako prepoznaje scenu, da li može to? Tu je i ona mentorka da mu pomogne malo, da mu daje energiju i podsticaj. O, toliko devojaka, samo tebe vidim ja. Razigrana, vesela, princeza si jedina. O, toliko devojaka, samo tebe vidim ja. Razigrana, vesela, princeza si jedina. Pogledaj me slobodno. Dobro, veselo je ovde, tri glasa za sada dobija Darko. Više ih je pokrenuo nekako u ovoj drugoj pesmi. Šta je tebi više odgovaralo? Brza, sporija pesma. Brza, a? Da. Pa to više gledalci vole kad gledaju emisiju. Nekako ih to više pokrene. Ili baš jedinstveno pevanje neke spore pesme. Vidi Miligram. Evo, sve dueti ovde na sceni, i tripleti, i Marija, i Bosanac, i Marija glas, i Dragan, i Miligram. Pet glasova, izbor pesama jako bitan. Pogledaj me slobodno, oko moje jedino, zbog nas igra društvo svo, moja mala princezo. Pogledaj me slobodno, oko moje jedino, zbog nas igra društvo svo. Glasova, za sada ima Darko. Ne znači to da neće stvari da se menjaju. Nataša, jel'o? Jel' Nataša? Nataša. Komu je ona? Drugarica. E, drugarica. Ajde tekela, da li šune ja Nataša? Ajde tekela, da li šune ja Nataša? Ov tu kraljica, a meko ovo tu kralj. Ajde tekela. Saznaćemo to već za koji dan. Pozdravite ove momke, Darko, Georgijevski, Graz, Austrija,
Cecin predstavnik u duelu i Nejad Neki Ramčevski iz Niša, Violetin takmičar. Bravo, momci! Hvala puno. Bravo, ajmo u backstage, idemo da vidimo ovo. Ovde su Blues Brothers. Evo ih moji, vidi ga. Blues Brothers, jeste. Kristijan i Daniel, vidi kak je. Rolling Stones. Rolling Stones, jest. I drugarica, i drugarica Darkova, naša takmičarka koja je, nažalost, napustila takmičenje, jel tako? Ali dobro, upoznali ste se ovde, jel tako? Da, tu. I navijaš, jel ga voliš? Da. Voli ga, to je najbitnije. Čekaj bre, ovo je Daniela Etović, je li tako? To. Pa ti si prošle subote prošao, je li tako? Jeste, prošao. Koliko si ono glasova dobio? Pa 6, malo je. A šta si došao da podržiš ovog drugara, a? Ne, dužao mu je neke pare, pa ga juri za kintu, pa ga čeka. Dobro, super. Jesi stvarno mislio da neću glasati? Dobar par, kandidat broj 1 se daleko bolje snašao u drugoj pesmi. Kandidatu broj 2 sam dala glas jer on zna da peva, stvarno zna da peva. Mogli bi verovatno da pričamo jako dugo na temu ove prve pesme, sad ne znam da hoćemo li ili nećemo, ali sve skupa dva jako dobra kandidata. Ali vidi, kad pevaju ove brze pesme, emisija sasvim ima... To je dokaz, šta je učinilo 500 godina po Turcima? A ne, ja vam kažem. Nije samo to, Maro, nego ono nekako dobra atmosfera, dinamika, sve. Kad počnu ove balade da smaraju... Pa ne može bez urle, kad se zurla pusti, tu je kraj. Razumeš? Ko će protiv zurle? Vidi, Maro. Ajde, da idemo na ručak. Možemo tamo od petog, šestog kruga da promenimo i samo brze pesme. Nema više balade. Tako je, tako je. Ima preglasavanje. Ajmo na večeru. Nema ovde preglasavanja, obojica idu, brate. Stigo pečenje! Stigo pečenje! Stigo pečenje! To nema sumnje, ni jednog trenutka. Sad samo da vidimo hoće li nešto da još kažu ili ne. Čekaj, čekaj, hoće Bosanac nešto kaže. Sanja, izvini. Izvolite. Oba kandidata su bila jako dobra i ne može im se osporiti dobro izvođenje pjesama, naročito drugi. Prvi kandidat je u drugoj briljirao, drugi je isto i u prvoj. Ali, uzeti jednu pjesmu, Kiša bi pala, oskrnaviti je do te mjere... To je sramota, bruka, neukusa i nije čudo što nam ne daju van Srbije lako pjevati. Ali drugu verziju... To je kakva verzija, postoji standard. Znaš li otpjevati Safetovu verziju? Original, da. Pa ja ne peva Safetovu verziju, nego peva ovu drugu verziju. A šta? Šta se? Pa ne može, sad kad nije sprema, ne može da peva. Ne može se ovako skrnaviti nešto što je tradicija i prebacija. Dao sam mu jer zna da pjeva, ali mu ne dam glas da uvešćemo noge u... Jer ovo je bruka i sramota. Nije on kriv, evo ko je kriv. Ja sam rekao šta ima mi nešto. Moja generacija je kriva. Ovo je sramota. Zato što mu je ona dala tu verziju. Ovo je uništavanje narodne muzike. Nije dečko razmeo, bre. Nije tačno. Razmeo dečko. Veliki i dubok naklon za Safeta Isovića i ono što on peva. I to je, znači... To nije ta pjesma i ne treba pričati o tome. Ako ćeš da pričaš, daži ne treba pričati. Pa ovo je sramota. Mora da se unapredi. Ovo je sramota za narodu. Što bežiš? Čekaj. Isključite po sramota zato što beži. Znači, treba da uzmemo da vozimo Mercedesa Oldtimera iz 1965. godine. Znači, nema unapređivanja, nema novih glasa, nema svega. O čemu mi pričamo? Srava zbilo za sedavinke. Tako se sedavinke ne pjeva. Ali Dečko je propredio i otpevo vrhunski. Vrhunski. Znači, sad treba, kažem, da se vratimo, da vozimo Mercedes, Oldtimer i da se ne menja nikad, jer za Boga to je klasik. Ne slažem se s tim. Svake godine izlaze novi modeli i novi. Može da se ne slažeš, ali nije u redu. Ali ovo je standard, Violeta. To je standard. U redu je ovo, možda je ovakva verzija. Ali ovo je standard. To je pesme koje ne smeju da se diraju. Ma po čemu ne smeju? Kriv je onaj koji je pre... Ma nije tačno da ne smije. Ako neko otpeva na ovaj način, ovako vrhunski donese to, jeste otpevano na taj način, ali to je skrnavljeno. Pa trebamo da približimo novoj generaciji, da približimo sad sa drugim ljudima. Ne možemo da se vraćamo samo na to šta je bio neki. Opet ponavljam, dubok naklon i nešto što treba da ostane tako.
Nisam pogrešila, on je to fenomenalno odpevao i ja stojim iza toga. Ako je to Ivan Kurtić prepevao i to zvanično izašlo kao numera i na YouTube-u i verzija, ima prava da peva. Zato se nikad emitovati neće na radio Sarajevo, ni na radio Beograd. Ma zašto neće na radio Sarajevo? Ja potpisujem da će se... Ali ko će na radio Pinku, on je najslušaniji. Ali nema veze. I radio Sarajevo, zašto ne bi puštali? Čekajte, alo, babe bre, šta radite? Šalim se, bre. Nismo mi babe. Nemam pojma o čemu pričate. Ne govorim tebi, govorim, ti si moja generacija. Govorim. Fantastično, bre. A vidi ko se buni. A vidi ko se buni, Bosanci. Sanac, 1853. rođen. Tako je. Bekuta. Sram te, prvi ustanak. 1759. Đurišićka, 1659. Seo, nemojte, molim vas. Pa pogledajte, mladost, gledajte, Cecu Vikimeni, mladost, mladost, kurja, kurja iz nas, mladost. Radio Sarajevo i tekako ima sluha za ovako nešto. Imajte u četvrtu, daj zdravo, poviđenja. Mila Smiljković i Milorad Petrović. Mila iz Niša, Milorad iz Jagodine. Mila je imala 6 glasova prošli put u timu Đorđe Davida. Rijeka, pesma Nine Kraljić. Pored mene je Milin tata. Dobrodošli. Čuješ li me dok polako izvire u zoru? Čuješ li me svakim satom žubarinu malu? Kroz tvoje dubine šumim tvoje ime, he, he, čuješ li me? Šumim tvoje ime, he, he, čuješ li me? Neobična pesma, čuli smo je, žiri da sada nije reagovao ništa, bez glasova. Idemo na poziciju broj 2, Milorad Petrović nam dolazi iz Jagodine, tu je njegov brat Petar, je li tako veš? Tako je. Rekla si mi da me ne voliš, da ne voliš zimu, da, to je Kemal Malačić beš, je li tako? Ti si nažalost napustio takmičenje, ali brat je ostao tu, navijaš za njega. Zvao sam te, nisi htela doći. Želeo sam da krenemo tamo, gde se led od poljubca topi, i da ljubav jedno drugom damo. Rekla si mi da ne voliš zimu, da na tugu tebe zimu.
vraća. Ja ti nudim ove snežne noći, ljubav što je na svetu najveća. Rekla si mi da ne voliš zimu, da na tugu tebe zima seća. Ja ti nudim ove snežne noći, ljubav što je na svetu najveća. Dobro, od četiri glasa prošli put imao. Prošao, ti si imao, kako beše, 6-6-5, jel? 6-6-5. I Baraž i ništa, jel? Nisam razočarao mnogo. Nisam. Hoćeš li se ponovo pojavljivati? Hoću. I treba, možda će te Saša izvati posebno. Da čujemo brata dalje. Nadamo se. Rekla si mi da ne voliš zimu, da na tugu tebe zima seća. Ja ti nudim ove snežne noći, ljubav što je na svetu najveća. Rekla si mi da ne voliš zimu, da na tugu tebe zima seća. Ja ti nudim ove snežne noći, ljubav što je na svetu najveća. Ljubav što je na svetu najveća. Dobro, dva glasa, Svetlana i Violeta dali za Milorada, sad ponovo Milas Miljković, devojka... Žena, tete, žena, žena, tete, žena, tete, žena, tete, žena, tete, ja sam žena, tete, žena, žena, tete. Evo tri glasa umeđu vremenu i to sva tri glasa za oba takmičara dali Bosanac, Svetlana i Violeta. Trenutno je 3-3. Amanet mi babo ostavio, tako? Tako. Nedeljko Bilkić, da čujemo kako mlađi brat Milorad peva, stariji Petar navija, daje mu podršku. Drugačiji osjećaj tamo i ovde, vidiš. Ubio je ašik bio, pa se s dušom rastavio, ostareli babo. Amanet nam ostavio da ga poslušamo. Živite i nikad ne dajte da do toga dođe, da vas starost pita gde vam mladost prođe. Volite, ljubite, život živite i nikad ne dajte da do toga dođe, da vas starost pita gde vam mladost prođe. Jel pomožete jedan drugome, mislim, u smislu pevanja? U svemu. Odmijeno? U svemu. Ti daješ njemu podršku, on tebi, ili tako? Tako je, u svemu. Aha, a kome šta brže, šta kome više odgovara, kome brže, kome sporije? Ho, meni sporije. Jel ti u tome? Tebi sporije. Mislim da da. Hvaljen bio, grđen bio, zarađivo i trošio za života svoga. Ružu i trno probao, amanet nam dao. Volite, ljubite, život živite i nikad ne dajte da do toga dođe, da vas starost pita gde vam mladost prođe. Volite, ljubite, život živite i nikad ne dajte da do toga dođe, da vas starost pita gde vam mladost prođe. Evo tati za srećan rođendan, 1. april, a nije šala. Sam oduševljena što je sve ovo ovako zvučalo i ispalo na kraju, jer je bilo nekih poteškoća, čućite kasnije, ali sad samo potvrda, Saša, da odmah ih obradujemo da će oboje ili odložena reakcija. E tu sad mora, sačekamo malo. Dobro, dok vi malo čekate, Milas Miljković iz Niša na poziciji 1 i Milorad Petrović Jagodina, bravo. Da, da. E sad Đole misli da je ono april ili... Šta gledaš, Đole, oboje idu dalje, gotovo, završi. Pa to nam recite, bravo. Čestitamo sad još jednom.
Đole, možeš naravno da čestitaš svojoj takmičarki. Ako je i maca, onda dajte bar ogroman aplauz, pa kad budemo popušili patos, da to bude kako treba. Malo je matrica ovake koje si sad našao, Đole. Šta kažeš? Pa kažem Đole tu. Nema ovakve matrica lako naći više svoliko glasova. Kad ulekte glasovi, stvarno zvuči cura super, ali onako kad je ne ostavljaj me samu dok muzika svira, to je ono, jes ti pukla nešto s grlom? Da, bolesna sam. Pa to je. Ala, ti Vera, kako ti to, čekaj, samo moment. Pa to se tako. Mila, a šta ti se desilo s glasom, šta je bilo? Pa, temperatura, verovatno je to povezano. Virus. Prosto se odrazilo i na grlo i onda juče sam imala temperaturu, već danas ne mogu da pričam. Dobro, znači imamo dobru procenu. Ali možeš da pevaš. Imamo dobru procenu. Ali možeš da pevaš i da dobiješ šest glasova. Đorđe, ti izdobio virus. Odmakni se sad od svih. Dajte ga u izolaciju. Ne, izvini. Ne znam da li pratiš ovo po Amerikama sad šta se dešava. Hvataju vanzemoljice. Ja sam jedan od tih. Evo, konačno dotkrim. Nemaš meni virus ništa. Jel da je? Ja posle korone mogu samo da dobijem sidu i ništa drugo. Pa da ti kažem nešto. I slon, ne može mu niko ništa, ali ga mala ameba ubije. Pa jeste, ali vidi, slon ima surlu, pa se pomogne. Jeste, malo, ponekad. To je to, da. Ponekad počeš. Ljudi, ajmo početi. Ja samo hoću da kažem. Ja samo jednu stvar hoću da kažem, žiriju, molim vas. I hoću Đoletu da kažem, Đole, dođi na mesto. U dve pesme si 30... Pola minuta duže stavio. Ne može to tako. Kako je to veze? Stvarno, pola minuta. U buduće, Saša, ovde da piše trajanje. 2 minuta 15 sekundi. Od sad će tačno tako da stoji. U buduće. Ne, 2.20 je maksimalno. Ajde, 2.20. A on je 2.30, 2.35. To je to 5 sekundi. Inače je bilo dosadno da je završila cura i u minutu bilo bi da je 5 minuta. Đorđe, a gdje znači ove pesme? Molim te ovo. Ono što je zadatak prve pesme, ja bih se zahvalio i Nini Kraljić i Hani Mašić. Ono što je zadatak prve pesme, to su vokalize koje ona trebala da ispeva. Ali čulo se. Koje su mnogo, mnogo, mnogo ozbiljan zadatak. Čak i za najozbiljnije pevače tog žanra koje ja znam. Đole, mi bolje da ovaj par večeras i ovom trenutku ne komentariše. A čekaj, Milija nismo, Milija, moramo malo Milija. Ja se slažem iz prostog razloga što je bolesno sve. Idete u sledeći krug, ajde, živi. Samo jedan trenutak. Dobro je. Sreli smo se, izviđenja, dobar dan i doviđenja. Hvala ti na tvom uticaju, što si mi pomogla, što si na Sašu uticala, što si mu objasnila za ovo. Ovo je koverta za Sanju i to je to. Pa što će ovaj pred reflektor? Sanja je žena koja ima najviše uticaja na Sašu Popovića, samo da znate u ovom takvičenju. Pa sad ćeš mi blokirati i telefon i sve druge. Pa znate šta u koverti piše? U koverti piše, kad otvori, molim te, kad dođe baraž, utiči na Sašu da prođe moj kandidat. Nije. Imaš šuške, Mila, veruj mi. Ali znate da to... Hvala, žiri, na razumevanju. Mili, je ti zdrav kandidat tvoj? Hvala, zdrav, hvala. Kao, ko strela? Meris i Semir, čujemo ovde i navijače, mentore kako podržavaju svoje kandidate. Meris Karamustafić iz Sarajeva, momak ima 20 godina, tako? Tako je. Tata, mama, sestra, je li tako? Jeste. Dobro. Svebe Hara. Dobro. Snežana Đurišić, mentor. Viki već igra, a? Dobro. Nek je na radost. Možda će mu biti lakše da peva, tako? Sve benara i sve cvjeta, cvjeće miris pruža, a na mome jadnom srcu uvehla je ruža. Publika, a? Kako igre, vidi ovo.
Još kad mi povi neki bakšiš. Au! Pa tri na karte, pa mala dvojka. A? Čist otvor. Joj, ne verujem. Moje ruže nema više, da se kitim njome. Ubode me i ostavi bol na srcu mome. Ubode me i ostavi bol na srcu mome. Bravo, lepo, sjajno, samo kad je bilo glasova bilo bi još bolje. E, idemo dalje. Semir Đanković iz Novog Pazara. 32 godine ima u timu kod Cece. Katonem, Saša Matić, prva pesma. Kakav si mi? Evo, odlično. Ne vidio te prošle godine. A? Pa bio sam tu u prvi krug kad je bio Semir. Aha. To su i drugari, ostali prijatelji koji navijaju za Semira. E, da vidimo kako je on to pripremio sa Cecom. Ovog Matića. Pa zar si luda? Jedino moje, opet na moja vrata dolaziš. Ja hoću da te probudim, beži jer ovde živi zlo. Ti tražiš čuda, ti nisi za moj svet, jer tu se nikako ne snalaziš. Ja neću da ti naudim, a stalno radio sam to. Ja u dubini duše jecam, šta vredi kad sam to što jesam? Kad tonem neka tonem sam. Zašto si se rastužila kad niko ruku ne pruža? Zašto si svoju pružila? Za tebe ja sam izbor loš. Ne znaš da letiš ovaj let, a ja od tebe bežim još. Bežim jer znaš da ceo si moj sve. Bravo! Tako je, bre! Da ceo si moj. Jesi, jel? Sada imali ste se zna. Dobro. Idemo ponovo, Meris Karamustafić, momak iz Sarajeva. Mlad dečko, 20-ak godine ima. Tu je, tako? Čabo Šalić ima pravda, ima Boga. Druga pesma sa kojom ulazi. Da li mu je Snežana dala neke savete? Šta, kako, gde, koliko? Dobro. Bledo ti je lice, srce kao led. Patio sam nekad na tebe red. Bledo ti je lice, srce kao led. Patio sam nekad na tebe red. Ma ima pravde, ma ima Boga. Ja opet ljubim, ti nemaš koga. Dobio tri glasa, među vremenu još jedan glas ovde. Uuu, 4-4, mište zanimljivo. Inflacija. Ovo kao na njujorškoj berzi, kad idu one akcije. Pa Dow Jonesonov indeks, pa raste, pa pata, pa... I to jeste mi vi dobro inače. Samo nek raste. Ne, nek raste. Ma ima pravde, ma ima Boga. Ja opet ljubim, ti nemaš koga. Ma ima pravde, koliko toliko. Četiri, posle drugi Merisove pesme, ponovo Semir Đanković. Pesma pobednika Zvezda Granda iz 2013. godine, Amar Gile, Imam samo jednu želju. Mogu i da mu pročitam koja mu je to želja, ali ne bih sada o tome.
pošto znamo da svi to isto žele. Noć kod svila zagrlila grad, kao fenjer gori mjesec mlad. Lijepo veče na polju su svi, a ja će znam da si sa mnom ti. Vrijeme prolazi, meni ti ne dolaziš. Imam samo jednu želju, a ta želja to si ti. I dok ovo srce kuca, za tebe će kucati. Imam samo jednu želju, a ta želja to si ti. Tuđu želju kao kaznu, sve do smrti nosi ti. A, jesi mu gledao svoje stvarno iskustva iz Zvezda Granda? Naravno, da jesam. Šta, da obrati pažnju ili... Pa, neću sad otkrivam, ali dosta toga sam rekao. A, fore i fazone neke? A, neću sad da mi kažem. Neću, sad ništa o tom. Aj, posle ćemo o tom. Imam samo jednu želju, a ta želja to si ti. Dok ovo srce kuca, za tebe će kucati. Imam samo jednu želju, a ta želja to si ti. Tuđu želju kao kaznu, sve do smrti nosi ti. Da vidimo 6-4, 6-4, 6-4, četiri, bravo, čestitamo, bravo, bravo, bravo. Plasirali ste se dalje, otišli smo u četvrti krug, umeđu vremenu još jedan glas više za Verica Karamustafića iz Sarajeva, Snežanin predstavnik sa pet velikih glasova. Odlazite do baraž. Dobro. Ajmo backstage, tamo je gužva neka. Jeste, gužva. Čekaj, ovaj je dobio šesticu da vidim pazarce. Ajmo napred, pazarci. Ko je? Aha, to je ova desna strana. Da. Da, da. Mislim... Ovo su Sarajlije. Da, vamo su Čekaj, Sarajlije. Čekaj, ovaj mi prvi poznat, ovaj u noći. Jeste, jeste, on je bio jedno vreme ovde kod nas, radio kao majstor svetla i tona. Jer veliki pozdrav za žiri i pozdrav za moju najbolju mentorku Cecu. I naravno za direktora. Pozdraveni se od svih nas, naravno, super. A da vidimo podršku. Da vidimo samo podršku od drugog kandidata. Jeste, koji je... tu su tata, mama i sestra. Divna porodica, došla da navija za njihovog takmičara. Divno, divno. Super, odlično, hvala. Da vidimo šta kaže... Ajde, Maro, ti si presudila ovde. Bilo je 6-4, neko je dodao svoj glas. Dodao je Mili. Dodao je Đorđe. Đorđe, ovaj... Pa, mislim, 6-4 ili 6-5 svakako je suvereno ovom scenom vladao kandidat broj 2 i bio bolji. Za koplje od kandidata broj 1, koji je slatkasto pevao, ali te je nadjačao i bio je bolji u ovom duelu, tako da Semire, čestitke. Dobro, Viki. Hvala. Idemo brzo. Pa vidi, Semir je svakako bio apsolutno za svih šest, bio si odličan i prva i druga pesma i bio si bolji. Što se tiče kandidata broj 1, za prvu sam ja ovde igrala i sve, ali nisi baš briljirao. Nema veze, pet, bori se u baražu, ali... Malo sa mentorkom porazgovaraj do baraža, šta ćeš? Zna on šta, dobro, šta mu dobro. Nije valjalo večeras. Okej, okay, neću ja sad o tome. Dobro, šta kaže Ana? Pa nisu mi nešto inspirativni za komentar. Majke mi moje. Bolje si bio, to je evidentno. Malo imaš tu neku manu želju, pa... Molim te, ne radi to, jer ne ti ne slika se boja, ne slika se glas, ako odmičeš glavu od mikrofona. Dobro, Boske. Ajde. Vidiš sad, Ceca, ništa se ne buni. Kad dobije šest, možeš reći da on nema tačno. Pojma, ona će čutati, ko za li već. Tačno, briga. Zato vi sve dajte šestice, ja sam mirna kao buba. I pljujte. I pljujte, baš znači, tvoja deviza je ja, glas... meni, ti i meni. Pa tačno. Daš glas i ja sam mirna kao Prvi buba. Kandidat... Sad ja pričam. Prvi kandidat. Tanka boja glasa, brate, zaokruži malo te vokale, pa nema rep. Ti mi lehaj sve cvjeta. Majke, ti pusti taj nos. Poliranti mladi. Pa dobro, znaš, ovo ti je šansa i koristi. A i Sarajevo si, brate, to je čudo svijeta. Dobro. Znaš ti Popović gdje je centar bivše Jugoslavije bio? Kod Sarajeva, jedno mjesto, jel znaš to? Baš centar. Baš ono, centar i
To je bilo. A, kad Čestar onako ubodeš pa okružiš i to da. Centar, bez zezanja. Centar Jugoslavije. Drugi kandidat, Boga mi si ti zaokružio debelo to, je li radila Ceca s tobom? Pa jesu. Jeli? Jesam radila. Znači, slušao si je, dobro. Jesam. Moram ja poslati moje kandidate kako mi se čini. Bravo, bravo, dobro. Dobro, mili. Realno, 6-5, top. Tako je. Đole. Kandidat broj 1, meni dominantniji. Kandidat broj 2, prošli krug si mi bio baš dobar. Ovde si mi malo pao. Kako broj kandidat broj 2, sve si pobrko? Čekaj, gledaš u jedinicu, pričaš o dvojnicu. Gledamo kandidata broj kec. Prešao sam na kandidata broj kec. Ali si rekao 2, ok. Rekao si 2. A za kandidat broj 2 sam rekao da si mi bio dominantan. Ne, obrnu si. Kontra si rekao. Đole, malo si pobrko. Zato sam te ispravio. Ljudi, molim vas da me razumete, jer sam još uvek u stresu od ove prethodne priče gde mi je kandidatka je ostala bez glasa. Majke mi kaže. Dobro, Snežana, čujete. Ti si bolji bio u prošlom krugu, evo ti vetar u leđa za baraž. Dobro. A ne, pa hvala, dobro si rekao, dobro si. Meri se tako. Semir je bio loši. Pa dobro je više, ajde, sve ste rekli, jao Bože, dragi. Što si ti nervozna Snežo, jebe? Meri se, ono što sam ti kazala, to si dobio. Ne, zbog male sam se povijek skroz. Umorio si se, u četvrtom minutu si pao, što bi rekao Sale. Utakmica se igra do kraja. To korišćenje glasnica bez pluća, bez dijafragme, evo, to ti je Bosanac rekao, to je ta boja glasa koja tako bude tanana, a ti je u stvari imaš fantastičnu, nego si se ili umorio ili smorio, ti znaš šta je, zato, nije se uplašio, on nema tremu, zato molim te, ono kako smo rekli, baraž pa sa srećom i bit će dobro. Hvala puno. Što se mog kandidata tiče, sve čestitke. Dobro je, dobro. Ja mislim, Boske, Boske, Ceca tako radi sa kandidatima. Stvarno, a? Ja mislim da je... Bio bi red, da. Bio bi red, stvarno. Ajde, daj, nećeš ga dobiti nazad. Da, nije, nego mi se isprljio nešto sad, pa da ga samo... Ne, ja ću ići kod Cece da očistim. Ceca, može li doći mentor da vježba malo kod tebe? Mentor? Ja. Ti? Da vežbaš kod mene? Šta da vežbaš? Pa ja da vježbam. Sa zadovoljstvom, ljubav. Pa eto, mi smo riješili prolaz kandidata. Da, da, da. A tako, brate. Nemojte, i vi vredni isto, kao što su bili i ovi kandidati koji su osvojili ovako veliki broj glasova. I neka tako bude u nastavku. Sviđa mi se kad vidimo ovako veliki broj svetala. Neni, s ove strane, verujem da i vama podjednako tako lepo. Hvala vam, momci, uživali smo. Hvala puno. Hvala svima. Evo ko su i prijatelji naše emisije. Vitalica Venagel rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne substance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama jer uz Venagel vaše noge bit će lepe, lake i negovane. Tu je i prirodno jačenje imuniteta uz Caltex imunokompleks. Dodatak ishrani dokazano doprinosi normalne funkcije imunog i nervnog sistema, zaštiti ćelije od oksidativnog stresa i smanjenju umora i iscrpljenosti. Dokazano efikasan Caltex imunokompleks. Prijatelj emisije i kompanija Moravka, čiji poznati proizvodi kafe, kafice i wafer na politanke pomažu našim takmičarima da pobede tremu i da puste glas. A sa nama su i LipoTap tablete koje regulišu nivo holesterola i triglicerida u krvi, čiste krvne sudove i prevencija su mnogim kardiovaskularnim bolestima. LipoTap, prirodni saveznik u borbi za čiste krvne sudove. Net TV Plus za sve naše ljude koji su u inostranstvu. To je jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate i naravno gde god da se nalazite u svetu. Prijatelj naše emisije Vitalisa u Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga i šijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Meridian kladionica poručuje i traži mesto dobre zabave i vrhunskih bonusa. Registruj se uz promo kod ZG, preuzmi 2000 dinara i 200 poklon spinova. Postani novi Meridianov milioner. A sa nama je Lux 51, investitor koji na najlepšem delu Bežanijske kose se po najvišim standardima gradi luksuzne stanove, lokale, poslovni prostor, garažna mesta, idealno za vas i život vaše porodice. Lux 51 će ovogodišnjem pobedniku takmičenja dodeliti automobil.
Arsena Sapi i Velsan Zulović na sceni, Arsena iz Beočina, ovde su kum, tata, brat i drugarica, dobrodošli svima. Kemano Bašal, jel? Šta znači to? Kemano Bašal. Gitaro svire. Gitaro svire. Kemano Bašal, Romenge, Roljar Amredive. Pralipe amaro shunen romalen orakhe ovesha sokarena opralipe amaro kemano bashal romege rulay amredive. Bravo Arsena! Znači da tato je nasledila taj muzički gen. Tamo gde je on stao, ona će da produži. Nadamo se. Je li tako? Mora biti tako. Šunen, romolen, urake oveša, sokarena oprali be amaro. Šunen, romolen, urake oveša, sokarena oprali be amaro. Kemano bašal romenge, sada jedan glas od Violete. Velsan Zulović iz Bijelog polja iz Crne Gore nam dolazi. Momak ima 25 godina. U prošlom krugu imao 6 glasova kao i Arsena isto. Ovde je Velsanov kum, je li tako? Koje? Dobrodošli. Bolje vas našli. Lažu te. Amadeus Band. To je pesma koju je on pripremio u radu sa njegovim mentorom Đorđem Davidom. Svakog dana kad ti sama ostaneš, na mene pomisliš i more suza isplačeš. Po ko zna koji put od nje ti dolazim, legnem kraj tebe i njenim mirisom te probudim. Mogu da ti kažu da za tebe baš i briga me, pričaju da s jednom dugom trećom spavam, ubijam te, da te čuvam najviše na svetu kada prevarim te. Ali kad ti kažu da te ne volim, da lažu te. Da, rekli smo da Velsa već ima neki iskustvo u pevanju. Jeste, takmičarsko, a da. Mi smo ovom prilikom došli izvojevati prolaz u Grand Prix. Pošto mi se ovo sviđa, izvojevati. Naravno. Da, baš me podsjeća na moju emisiju Vojvodine. Na neki način, ako treba, mislim. Ne, ne treba, ne, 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 ne daleko bilo. Dobro, na pare sam gadljiv, na novac nisam. Mogu da ti kažu da za tebe baš i briga me, pričaju da s jednom drugom trećom spavam, ubijam te, da te čuvam najviše na svetu kada prevarim te. Ali kad ti kažu da te ne volim, da lažu te. Hvala, hvala Velsane. Ponovo se vraćamo do Beočina. Ponovo devojka koja je još maloletna, Arsena Sapi. Zavede me majko, mama kloš. Opa, malo dvojka, ode trojka, okej, četvorka, petica, šestica. Da vidimo kako je ovo brže izdanje. Profesorka Bekuta pripremila se njom. Šta je rekla, šta je savjetovala, kako da se pozicionira, postavi. Tebi samo žene su u glavi, zavodnik si pravi, zavodnik si pravi. Tebi samo žene su u glavi, zavodnik si pravi, zavodnik si pravi. Zavede me majku, moma koš, i zavede me taj ženska roš. I zavede me majku, moma koš, zavede me taj ženska roš.
ide dvojka, dobro, malo komentarišemo ovde Violeta, Mili, Ceca, Marija, kao i Dragan Stojković Bosanac. On podsupkuje kao neka tresinom kada je putovao, pa je ono se klackao. Publika zato uživa. Tata je dao neke savete. Ćerki, šta da radi, kako da se ponaša? Šta još? Da nema treme. Da nema treme. Jedno ljubiš, a bez drugu gledaš, srcu mira ne daš, srcu mira ne daš. Jednu ljubiš, a bez drugu gledaš, srcu mira ne daš, srcu mira ne daš. Zavede me majko moma kloš, zavede me taj ženska roš. I zavede me majko moma kloš, zavede me taj ženska roš. Dobro, veselo, veselo i dalje, samo jedan da. Glas od strane Viki. Da li to malo zbunje, da li to malo plaši, ne znam. Ništa, idemo dalje. Ponovo Velsan Zulović nam dolazi na poziciju broj 2. Pesma Luisa je u pitanju. Tako je, brza, vesela. Je to opa, opa, jel? Opa, opa, idu glasovi, stižu. Jel će biti? Sad ih uvozimo. Je to najava jamba sada? Naravno. Ručni jamb? Jeste. Dobro. Srne kose, noge bose, oko vrata, čiću me od zlata, struko voli. Suknja leti ko najluđi san, a pod suknjom ciganski vulkan. Crno oko gleda me duboko, ruke pruža, latice od ruža. Runta usta, želja pusta, mili Bože nek ne svane dan. Neka gori ciganski vulkan. Opa, opa, neka, neka. Čuda ti dam, sve žuda prodam, samo tebe, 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 samo tebe da imam, tebe samo da gledam, opa, opa, meka, meka, sve čuda ti dam, sve žuda prodam. Tebe da imam, tebe samo da gledam. Ja da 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 da. Hey! Opa, opa, neka, neka, sve ću da ti dam, sve ću da tebe da imam, tebe samo da gledam. Ej! 3-3, da vidimo. Da vidimo Snežano, 4-4. Da li su kriterijumi zadovoljeni? Jesu za Baraš. 4-4, ujednačeni ste. Žiri je to tako ocenio, video čuo. Pevali su Arsena Sapi, Beočin, Anina predstavnica. I takođe 4 glasa za Belsana, Zulovića, Bijelo polje, Crna Gora. Evo, Đorđe, vidjet ćemo koliko je zadovoljan. Vreme. Moraš da komentarišeš. Mogu ja? Možeš ti uzme svih nas. Mogu ja prva, Sale? Da. Ovo je... Ja sam mislio Arsena će dobiti 12 glasova. Ali... Zašto? Ne mogu ja? Si mislio? Ne, kad posle prve pesme, ali posle druge da. Sam znao da će biti haos. Evo ja ću, pa ako neko ima nešto da doda, neka doda. Kandidatkinja Ajde. Broj 1, Arsena, prva pesma, okej, okay, lepo Arsena, ti Ma, to odlično. I pevaš i to je taj neki, neki tvoj fazon, ali ti dalje od toga ne možeš, što znači, to znači dve stvari. Prva stvar je ili ćeš... besomučno vežbati sve ostalo i sve ostale ukrase i trilere koje nemaš, ono koji ti ne izlaze prirodno,
ili ćeš u nekom trenutku... Dostane na tom nivou, da. Dostati na tom nivou i za takmičenje nedovoljna. Ja smatram da je greota i ja bih vežbala i čuda činila da pružim još nešto. Druga pesma apsolutno za tebe nije. Ti nemaš te ukrase i te trilere, niti izvodiš muziku tako. Ovo je bila brza dvojka, a ti si je pevala kao da je bio neki Begin, neki BPM 67. Na Maro, Ana mi je rekla da je ona pogrešila, da je Ana pogrešila i da je naterala da peja tu pesmu. Pritom, ona, ne, pritom je Arsena bila sve vreme bolesna, ona je tek možda juče, prekjuče mi poslala snimke, tako da... Ona je zdrava, čuješ, brate, kako je opevala prvu pesmu, greška. Zdrava kod Ren. Dobro, ona prvu pesmu ona ne osjeća pre ove dvojke, ona, ja sam mislila da može. Ona prvu pesmu može da peva i dok spava, nije to sporno. Kandidat broj moja greška, izvinjam. Okej, nisam ti dala glas, bilo je usiljeno. Previše usiljeno, previše na silu, pregazio si, onda nisi baš vodio računa o svim nekim stvarima koje čine jednu interpretaciju lepom. Bilo je mako malo neprijatno. Da, što se tiče prve kandidatkinje, znači prva pesma odlična, druga pesma ništa nije valjala, to je to. A je li ima neko da doda nešto drugo? Saglasni treće, smo. Evo, nemamo ništa, to je to. Imam ja, to je imam, ja. Imam ja. Prva pesma je bila odlična, druga nije valjala. Ma mala druga pesma je, ti je slabija nema. Malo bila. Ma mala ali ona je. Ovo što je da. Otpevala odlično, to retko ko može tako. I to je tačno. I to je tačno. To je ipak tako. Za nagradu i ja ne... Ali Popović traži drugu pjesmu brzu, šta će dijete rad? Pa nije ona... Napravit će pre sedam da peva opet prvu. Ne postoje. Ne može da peva prvu. Što? Nema šanse. Pa zamisli da je duplo brža. Ne može, uvek se u baražu pevaju brze pesme, jer po brzim pesmama mi znamo šta s takmičarima da radimo. Pa napravi pre sedam, prvi april. Dobro, četiri polako nek peva, možda će bolje otpevati. Šta, pustite to... Nemojte sad... Ne, ali moj je dobio prvi četiri glasa. Pa šta radite? Ko to radi? Šta? Pa šta radite? Pa kako gasiš to, Mario? Praviš ovde buku, praviš nemir. Izazivaš nas. Samo unosi nemir ovde. Pustiš pipa cecu. Dobro, ajde, Đole, da čujem tebe. Nemam šta da kažem. Imaš dobru pesmu za baraž. Osmeh na lice i to je to. Pucaj iz svog raspoloživog oružja kojeg imaš. Hvala ti. Hvala vam, Đole. Hvala mentorima, hvala izvođačima. Jeste istina da su ovo konstruktivne kritike, ali ne znam koliko imate vremena da to primenite. Ako prođete, trudite se za naredni krug da ispravite sve te nedostatke. Hvala vam, baraž. Dobro, samo da kažem, ja u baražu ne gledam kako je ko baš sad u baražu otpevo, nego gledam kompletan utisak iz prvog kruga, naravno. Nemojte misliti da neću da uzem u obzir kako je Arsena otpevala prvu pesmu, ali ćemo vidjeti i ostale kandidate. Hvala. Pa ćemo uporediti. Eto je to. Toj sam ženi ja na duši, ona mi je rana jedina na duši, ona mi je rana jedina. Majko, oče, zašto nemam sna, ko siroče posle nje sam ja. Duga mi krade, godine mlade, sreća je samo ona. Duga mi krade, godine mlade, kažite mi gdje je sad zbog nje. Znam da je kriva, ali još uvijek ona mi je sve. Znam da je kriva,
baš uvijek ona mi je sve. Aj ko hoće, zašto nemam sna, ko siroće, posljednje sam ja. Duga mi grade, godine mlade, sreća je samo. Ja bežu gledar, srcu mira ne daš, srcu mira ne daš.
zavede me majko moma gor, zavede me taj ženskaro. Tebe da imam, tebe samo da gledam. Opa, opa, neka, neka, sve ću da ti dam, sve ću da prodam, samo tebe, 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 samo tebe da imam, tebe samo da gledam. Poslednja emisija, trećeg kruga. I osam kandidata je prošlo, tražimo još četvoro, to je 12. I odmah posle ove emisije biće žrebanje za četvrti krug i odmah ćemo odrediti i kojih četiri kandidata vraćamo iz ovih pet grupa. Voje, ko je prošao? Da, evo ko je prošao iz ove emisije direktno. Pozdravit ćemo ih Sara Milivojević iz Brčkog, mentor Ana Bekuta, Alen Skopljak iz Malmea, Švedska, mentor Marija Šerifović, Husein Spasoli iz Sarajeva, Miligra mentor, Darko Đorđevski iz Graca, iz Austrije, Ceca mentor, Nez Neki Ramčevski iz Niša, Violeta, Viki mentor, Milo Spiljković iz Niša, Đorđe David mentor, Milorad Petrović iz Jagodine, Miligra mentor, I Selim Đanković iz Novog Pazara, Ceca mentor. Dobro, može. Krećemo. Neka dođe kandidat broj 2. Kandidat broj 8. Jedan ide dalje, jedan ispada. Ovo je kandidat od Đoleta, ovo je od Bosanca. Ovo je, dojde od Makedonije, je li tako? Ne, nije, ne, ne. Je, a ti si Crnogorac? Crnogorac, Velsan. Crnogorac? Da, da. A ti si onaj iz Pitomače, a? E, dobro. Znači, imamo kandidata 2 i 8. Dalje ide kandidat pod rednim brojem, 8! Uzbudljivo do samog kraja. Čestitamo ti. Predstavi se još jednom. Ja sam Velsan Zulović, dolazim iz Bilog Polja i moj mentor je Đorđe David i hvala puno svima. Dođe vam, prijatelje. Neka dođu kandidati 5 i 7. Sedite ovde. Pet i sedam, Ana Bekuta, Mili. Teška odluka. Dalje ide kandidat pod rednim brojem 7. Takva je odluka, čestitamo Lutko. Ja sam Arsena Sapi, dolazim iz Beočina, imam 17 godina. Moj mentor je Ana Bekuta, hvala svima. Hvala tebi. Nek dođe kandidatkinja, nek dođu kandidati 3 i 4, ajde. Marija je ovde, njen kandidat, ovo je kandidat od Svetlane. Znači imamo 3 i 4, 3 i 4. Dalje ide kandidat pod rednim brojem 3! Energična žena, bravo! Hvala još jednom. Ja sam Viktorija Lučić, dolazim iz Beograda i imam 20 godina i zahvalila bi se moje mentorki Ceci na svemu. Hvala. Hvala tebi. Dobro, ovi koji su ispali, dođem. Čekaju da vide, možda neko i prođe. I 1 i 6 nek dođe. 1 i 6. E, ovde nemam pojma. Zaista ne znam ko. 1 i 6. Kandidat od... Snežana Đurišić.
I ovo je kandidatkinja od Đoleta. Šta kaže publika? Jedan! Šest! Ovi viču jeki jedan. Dalje direktno u sledeći krug ide kandidat pod rednim brojem šest! Hvala, a tebi čestitam. Hvala puno svima. Želimo se prijatno. Moje ime je Meris Karamustafić, dolazim iz Sarajeva, imam 21 godinu. Najviše želim da se zahvalim svojoj mentorki Snežani Đurišić, naravno, i Vladu, naravno, da spomenem, on je dosta pomogao. Hvala puno svima. Hvala, hvala ti. Nema više trojke, nema više trojke. Nema više treći krug, završili smo zadnja. To je gotovo, mi odjavljujemo emisiju, ali ne idemo još uvek svojim kućama. Preostaje da vidimo ko će sa kim, još ovo što je Saša rekao i koga će odlučiti da vrate. Ali do tada, do tog momenta dok vam to ne bude i saopšteno. Da se mi zahvalimo našim prijateljima. Tako je. Kusi Čoviću, hvala frizerskom salonu Mr. X. Jeste, i hvala Diopti što mi otvara pogled ka svetu i ka vama. Da lepše i čitam i da vidim, a tu je i Vitaliso Venogel koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne substance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama, uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. Tu je i prirodno jačanje imuniteta uz Caltex imunokompleks, dodatak ishrani. Dokazano doprinosi normalnoj funkciji imunog i nervnog sistema, zaštiti ćelije od oksidativnog stresa i smanjenju umora i iscrpljenosti. Dokazano efikasan Caltex imunokompleks. Sponzor i prijatelj Zvezda grada je kompanija Moravka, čiji poznati proizvodi kafe, kafice i wafer na politike pomože našim takmičarima da pobede tremu i da puste glas. Sa nama su i LipoTap tablete koje regulišu nivo holesterola i triglicerida u krvi. Čiste krvne sudove, prevencija su mnogim kardiovaskularnim bolestima. LipoTap, prirodni saveznik borbi za čiste krvne sudove. NTV Plus za sve naše ljudi u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo i 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelji Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga i šijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Tu je i Meridian kladionica, istraži mesta dobre zabave i vrhunskih bonusa. Registruj se uz promo kod ZG i preuzmi 2000 dinara i 200 poklon spinova. Postani novi Meridianov milioner. Sa nama je Lux 51, investitor koji na najlepšem delu Bežanijske kose po najvišim standardima gradi luksuzne stanove, lokale, poslovni prostor, garažna mesta. Idealno za vas i život vaše porodice. Lux 51 će ovogodišnjem pobedniku takmičenja dodeliti automobil. Jeste, a nama mi dižemo lestvicu, kao što znate, za četvrti krug. Pojačani kriterijumi, pojačano nišanje, gledanje kroz lupu. I kvalitet samih kandidata, što posebno volim da istaknem, jer verujem da će sve zvučati kao jedan koncert. E, pošto je malo kasno, ne znam da jedan ću popijem sanjin sok, pijem spavu. Ajde, lako noć.